Dame i gospodo, dobroveče i dobrodošli u Biblioteku Milutin Bojić. Okupili smo se sa jednim valjanim razlogom, a to kad je prva knjiga u pitanju, a Vesnina je prva knjiga, jako piše, jako dugo, odnosno detinjstva, ova prva knjiga zaslužuje i pažnju čitalačke publike i njenih prijatelja i svih onih ljudi koji je poznaju i znaju li su da piše ovaj put, je došla u onu situaciju koju svi oni koji se bave pisanjem žele, a to je da knjiga izađe, da se objavi i da ljudi mogu da uživaju, da čitaju, pa negdje da otkriju šta je Boba tu sakrila između redova i na koji način je svoj život obradila kroz poeziju. Vesna. Šta je Vesna? Da, šta je Vesna. Gospođa je divna, mora da sednete pored mene. E sad, negde pristojnost nalaže, pričao sam sa Vesnom o gostima, o prijateljima, o muzičarima, o svim onim ljudima koji su prisutni ovde, čovjek koji će nas, odnosno graniči od dame, gospođa Boba, prijateljica od detinjstva, neko ko će večeras da ovaj prostor ispuni divnim vokalom, pa bi ja zamolio sve prisutne da je pozdrave. Imamo čoveka koji se zove Dragan Krstić, koji je Bovin i srpski prijatelj iz detinjstva, rođen u Nišu. Ali vas nisam pitao, moram ja prvo formalno da vas predstavim. To je gospodin Dragan Krstić, prijatelj, muzičar, neko ko će na gitari da vas raspoloži, pa negdje rastuži. Sve u svemu, on zaslužuje na početku aplauz, a vidit ćemo za posle. Naravno da ova knjiga ne bi bila objavljena da nema izdavača. Imamo jednog mladog izdavača, on je, da kažem, deo biblioteke Milutin Bojić već godinama, neko ko radi dobro svoj posao, iako ima malo godina, ali je vrlo ozbiljno u svemu, to je gospodin Nenad Plavšić. I kako smo ja i Vesna se dogovarali, glavnu zvezdu, protagonista ove večeri na ovoj improvizovanoj Bini, ja moram da pročitam, neću da pogrešim što su ovi sa Radio Beograd za sebe dozvolili, a neću da dođem u tu situaciju. Dame i gospodo, dragi prijatelji i svi oni koji poštujete Vesnu Radovanović Zosip, slobodno vaše nežne dlanove možete upotrebiti da je pozdravite. I šta sam na početku? Na početku uvijek dobro čuti dobar vokal i dobru pesmu. Ja bih zamolio ovoj gospođu Bobu da izađe i svojim vokalom, svojom pesmom negde oplemeni ovo večer. Izvolite mikrofon. Hvala lepo. Ovo je jedna pesma koju je Vesna poželjela večeras da čuje. Mladost iz Niša, kako je predivno provela sa nama i njoj to pokladi. Jedna mladost, jedan svijet nade, raste tiho u srcu tvoj. Drugi za te ovaj svijet krade, s malo prave istine u tom. I pričaju ti priče te, i svaka i svoj sretan kraj, ali prešućuju na taj svijet krave tvoj sunca sjaj. Jedna mladost, jedan san sreće, al do nje još daleki dug je put. I dok srce nas na put kreće, u taj svijet proclao i žud. I odjednom ćeš shvatit sve, kako nigdje nema plamena to. Poput brze rijeke svijet teče, bez cilja svoj. Tko
možda na me čeka neki drugi svijet, tko zna. Jedna mladost, jedan san sreće, a do nje još daleki dug je put. I dok srce na sam put kreće, u taj svijet proclao i žut. Joj, jednom ćeš shvatit se, kako nigdje ne. Vrce rijeke svjeteče, bez cilja svoj. Tko zna, možda na me čeka neki drugi svijet. Tko zna, i u mraku kad kamigne divan. Jedna od tisuću, gospođa Josipa Lisić, znana kao Boba. Nadam se da ćete još imati na repertoaru ovaj Josipa Lisić ili sličnih muzičkih legendi, ali kad je u pitanju mladost, očigledno da Boba imamo što da pričamo na tu temu, a tu su prijatelji, svi oni koji vas poznaju iz dana kad ste bili ovaj hitriji nego sad. Otkud ovaj naslov, Vladar snova? To me prvo interesuje. Zašto Vladar snova i zašto Vesna si ti napisala to što si napisala? Vladar snova, naslov ove knjige, to sugeriše da svoje živosti posvetili snovima, ali mene interesuje, verovatno, vaši prijatelji vas mnogo bolje poznaju, ali pretpostavljam da ste mnogo toga i sakrili od njih. Pa ajde sad malo da za početak da pričamo s novima, prema što se dotaknemo nešto ovih složenijih tema. Kad sam napisala pesmu Vladar snova pre par godina, znala sam da će, ako se ikada bude desilo da objavim knjigu, da se zove tako knjiga. Nisam ja samo s novima, vrlo sam realna, stojim čvrsto s obe noge na zemlji, ali mi snovi pomažu da preživim život tako. Zapravo, ko je vladar? Vladar snova je osoba koja može dobro da kontroliše i realnost snova. Eto, to bi odpravio. Prijek je bio znači, neki odgovor. Znači, vi ste upričili. Naravno. Ove pesme koje ovdje sad vidimo, da li postoji među ovim pesmama neka koja je nastala baš u vašoj mladosti? Imam ja dosta pesama, čak mislim da je jedna u ovoj knjizi iz 80. godine. U ovoj knjizi?
pošto će biti još knjiga, nisam baš mogla sve da stavim u jednu, ali pošto pišem od svoje 8. godine, izabrala sam opet uz Bobinu pomoć 80-ak pesama koje, mogu da kažem, su obeležile taj neki period. Ali imam, naravno, za neka sledeća izdanja, opet iz prošlosti puno pesama i neke koje sam sad pisala, recimo 3-4 meseca unazad sam ovako baš bila dosta inspirisana. Pretpostavljam da je neka prijatna inspiracija u pitanju. Znate kako je Bora Stanković rekao, svaka moja pripovetka izašla iz bola, tako da taj ko piše pesme uvijek ima izražene emocije. Bez obzira da li je u pitanju sreća ili bol, ne pišem ja samo o ljubavi prema muškarcu, ja pišem o ljubavi generalno, jer meni jeste tema ljubav prema mesecu, rosi, muškarcu, detetu, bilo kome. Kažu, žene kad pišu poeziju o muškarcima, obično su muškarci nešto zgrešili pa završi u knjizi. Neću vas sad pitati, neću vam postaviti to pitanje. Pomenuli ste Boru Stankovića, pretpostavljam da kao Nišlika negde ste i Branka Mikovića volili od kada znate za sebe, ili greši tu? Pa mi koji smo išli u gimnaziju, ne bih da sad baš potenciram to, ali smo imali prilike dosta da čitamo, pošto je Branko iz našeg grada, sve i da je najgori, je najbolji za nas. Ovo je lokal patriot. Samo bih se vratila na komentar o muškarcima. To me ovako dodirnulo. Jedna osoba koja toliko voli život kao ja, nema nikad ružno mišljenje ni o kome. Meni su te moje ljubavi samo poslužile da pišem. Nema tu patnje, bola, možda u tom trenutku kad stvaram stihove, nažalost niste pročitali knjigu, ali ako je budete pročitali, vidjet ćete da uvek stoji takva jedna doza optimizma, jer na kraju krajeva šta je život bez strasti, bez ljubavi, bez svega toga. Neko ima sreću da je u braku sa jednom osobom ceo život, a neko ko luta, kroz emocije, kroz život, stvara stihove, naravno, pogođen ovim ili onim. Ali ne bih nikad ružno pričala o onome što sam proživao. A što je sa onim ljudima koji gore kao sveće sa dva kraja? Šta je, kad kažete strast? Vi poznajete da. Da, zato vas i pitam. Kad pišete poeziju, kad se bavite književnošću, kad se bavite bilo čime, i ako nemate tu strast, i ako ne gorite, onda nije to to. Ne mislim da sam sveća sa dva kraja. Gorite kao sveća. Ja sam prvo jedna jako vesela, razdragana osoba, strastvena, što se i vidi po mojim pesmama. Komentar sveća sa dva kraja mi je, iskreno da kažem, ne razumem ga. Znači da brzo gorite na stepu. Da ne vidi se to po meni. Pisanje poezije, književni krugovi, književna scena, kako vam to izgleda iz vašeg ugla? Sad ste, da kažem, zakoračili, ali pretpostavljam ste imali neko saznanje vezano za književnu scenu, ne samo u Srbiji, nego generalno. Živite u Nemačkoj, postoji jedno jako književno udruženje koje se zove Sedmice iz Frankfurta, to je srpsko udruženje, pretpostavljam da postoji još neko, da kažem, udruženje, ali da li imate uopšte uvid u nemačku poetsku scenu? Da li ste se bavili time možda? Nisam se bavila ničim osim pisanim pesama i da na nagovor svojih prijatelja sam i došla do ovog koraka. Što se tiče književnih klubova i uopšte onoga što sam doživjela pre možda 20-30 godina, ne bih rekla da mi je ostalo kao neko prijatno iskustvo, zato što sam videla jednu veliku dozu sujete među ljudima koji pišu. Nikad nisam slala pesme, ni na kakve konkurse. U tom smislu nisam takmičarski duh.
To što radim, radim iz ljubavi. Poezija je nešto sa čim ja živim. Sanjam stihove. Jednostavno kao što dišem, tako i pišem. To jeste deo mene. Klubove zaista po Nemačkoj ne znam, da, mislim sigurno da postoje, nemam kontakt ni sa kim. Možda će to sad ova prva knjiga promeniti. Na kraju krajeva, kad se čovjek zainteresuje za nešto, onda i dođe do toga što ga interesuje. Ali verovatno s vašu pomoću doći i do njih. Hoćemo da čujem malo po poezije. Za vas, gospodine Mandarine. Od ljubavi zrna. Ja postojam za života od ljubavi zrna. Gaziše ga, čupaše da postane crno. Kroz oluje pazila sam tu tačkicu dragu, natapala suzama da je otmem vragu. Ljudi mi ga davala da rasejem lepo, da im ljubav nedostaje, verovala slepo. Ah, zablude moje žive, oni zrno ne hajaše, već sivilom samo ljubila, ono samo ostajaše. Ja posejam za života od ljubavi zrno, još verujući da na zemlji nije sve baš crno. Pesma o ribi. Videla riba nebo, prostranstva iznad reke, trske i vrbe zelene, na nebu zvezde neke. Poželjela riba slobodu, u udici videla spas, da živi život čoveka, da ima sobstveni glas. U maglenu zoru mrznu plivala zadnji put, ribar udicu trznu i stavio svoj skut. Tad ribi postade jasno da voda je život njen, al bilo već je kasno, ugasno pogled s njen. Ludi kralj. Moj život mi ponekad liči na riznicu ludoga kralja, koji je delio dragulje, a ostavljao sve što ne valja. Stražari zaspali redom da čuvaju nemaju šta, jer svaki dragulj što stigne, kralj da sirotinu da. Ostao kralj bez para, a narod bogat ostao. Nema o čemu da se stara, što je imao, sve je dao. Čuli ste prvi ciklus pesama koje se nisu našli u knjizi. Ne, to su sve pesme iz knjige, ali smo ovako podelili veče na tih par, jel? Čitam, ne znam da ste imali priliku da otvorite knjigu i da vidite pojedine naslove, ali da vidite metafore koje ovde plešu kao mahnite, kao pripite. Pesma Keruša mi, na primjer, bila jako interesantna. Dao sam sebi slobodu da, naravno, neću to vama priuštiti, jer tu vrstu zadovoljstva ostavim sebi i da na svoj način tumačim, a vi morate da kupite knjigu da bi uživali u tome. Prvi ciklus smo završili, sad da ćemo malo muzike ili... Ne, sad ćemo sa Nenadom pričati. Čovjek koji je sad opet ovih Češke. Pre dva sata. I dalje se navikava na našu stvarnost, a to je plus 35. Ne znam kako je Češko, ali očigledno da se... Jesen. Jesen u meni. Dunja moja. Dobro večer svima pre svega. I dobrodošli. Ja kao urednik knjige, kao predsednik knjižnog kluba Sirin, pozdravljam sve prisutne. I počeo bih sa knjižnom scenom koju je Karlo malo dotakao pre možda par minuta. Rekao bih da kod nas, apropo
oko divne poezije koje smo čuli, nema pesnika koje mogu da zadovolje našu scenu, u smislu da ti pesnici su ili underground, to jest podzemlju, ili naprosto nisu dovoljno jaki da napreduju, ili ih planovi razni, a postoje razni planovi, sprečavaju. Tako da Knjižni klub Sirin je pre par godina napravio zaokret, zaokret ka poeziji, svakako proza je tu još uvek i bit će tu, ali poezija kao kraljica književnosti, kao sve ono što pa istorijski možda na neki način i negde pripada prvenstvu. Knjižni klub Sirin je dakle rešio da prvenstvo da poeziji, pre svega autorima koji su starmali, dakle da, tako kažemo, za autore koji imaju jako divnu poeziju, a nepoznati su. Apropo te priče, Vesna je pravi primer, gde smatram da njeni stihovi zaista, dakle, zaslužuju da budu objavljeni, i to na jedan fantastičan način, da se za takve stihove čuje. Pričali smo malo pre o Miljkoviću, i smatram da Knjižni klub Sirin polako ali sigurno naginje ka tome da napravimo neke nove tako dobre stihove kao što je pisao Miljković, da nema tako jakih stihova bez jakih udruženja koja će to da jel te podrže negde, a samim tim sve što mi podržavamo smatram da, da je kvalitet. Apropo te priče, Knjižni klub Sirin u svojoj bazi ima podršku za talenat, gde je talenat na prvom mestu. Naravno, nisu tu uticaji ničega od materijalnog u pitanju, kao što je kod nekih drugih, nama je jako talenat. A Vesna to posjeduje i naš klub je sva sreća umeo da prepozna taj talenat i da knjiga Vladara snova ugleda svetlost dana. Sa neke druge strane, smatram da će ova knjiga biti jedan od hitova na sajmu knjiga i ovom prilikom bih vas pozvao na sajam knjiga u prvu halu, gde ćemo imati naš štand. Uskoro ćemo još da saznamo gde tačno, ali bit će sigurno prva hala, gde ćete moći da se upoznate sa ostalim našim autorima, a pre svega sa Vesnom. I mislim da ovaj prvi izlazak na sajam knjiga bude nešto fantastično. Pa opet, smatram da naš mali klub dobro napreduje, zbog saradnje sa Rusima pre svega, sa prevodima, tako da knjigu Vesninu možete očekivati, ako ne celo, onda bar u nekim delovima u prevodu. Ako ne ovog leta, onda na jesen i na sajmu knjiga pre svega. Malo reči o našem klubu, postojimo nekoliko godina i kao što sam već rekao, sve što objavljujemo, trudimo se da to bude jako dobro. Za početak, toliko. Možemo dalje. Sad počinjemo ovaj drugi deo večeri, malo opasniji deo. Obratite pažnju sad o šta vam spremno za vas. Ne, gledajte sad da crveniš. To je opcija. To je refleksija. Kad umre strast. Kad umre strast. Da li će to život biti više? I kome ću da pišem stihove i rime? I čime ću se hraniti u večeri snežne, kad san mi neće doneti i čije ruke nežne? Kad umre strast, svitanje i sumrak svaki čemu? Kad srce ne bude imalo onaj trepte laki, kad se budi želi dodir telo moje, kad petlovi jutarnji pevaju, da bi meni lepo bilo, da nečije krilo toplotu mi drži i da mi usne prži poljubac s njim. Kad umre strast, nek umrem i ja, i pepao moj ode na sve strane sveta,
jer mi iza života smeta da sam bez putovanja. I svaka moja sanja i jedrenje kroz srca vaša muška, plašljiva, dečija, lepotu mi daje. I nikad se ne kajem kad skrhana se od vas vrati. Neka i plačem i patim, ali kad umre strast, ni mene ne mora biti. Eto da kako je mlak, aplauz muškaraca, nemoj to raditi. Sve je prošlo. Mladost, uzdasi. Srce što za mnom gine. Sve prođe. Samo želje nikako da minu. Gledam vas kako odlazite, kao senje, bez straha. Sva moja lica draga, kako nestaju po dimu. I s kim ću ja starost dočekati? Ja što ću uvek biti mlada, kada nemam s kim da o životu starom, sa istim žarom uz jednu ili dve, povratim stare dne. Gde idete vi, moji dragi, kojih se sećam ili ne? O gde? Ćuti, ćuti nek muzika svira. Odlutao mi duh niz proplanke, u kotline. Čas poletim ko strela, a već mimo drugi nevesela htela bih da mrem. Čas hoću nebo, čas ne smijem ni zemljom sama. Ćuti, ćuti nek muzika svira. Odem li sada, plakaću noć celu. Vrlo nezgodan koncept za večera se napravila i ovaj posljednji deo je vrhunac njenog plana da negde oduševi dame koje su prisutne i koje pažljivo posmatraju i slušaju. Još nije posljednji. Da. I gospodu da pomalo onako pomeri sa njihovih neudobnih stolica, no nećeš uspjeti u tome, mi smo tvrdokorni igrači. Šalo na stranu. Vesna ima profesor Lompar, kad je pričao studentima na Filološkom fakultetu vezano za Njegoševu poeziju, govorio je o nekim zanimljivim stvarima, ne samo o poeziji Njegoševu, nego generalno o načinu na koje su nastali stihovi, o uticaju, ne znam, koji je imao Milton na njega. I na jednoj tribini bili smo ja i on i Aleksandar Gatelica i gospođa od 200 ljudi kaže, da li možete da nam i kažete erotske elementi u poeziji Njegoševe. A ne vidi, čuje se samo glas. On kaže, gospođo, da li možete da ustanete? Ja, no, ustanem. Možda ponovite pitanje, ono, ponovi pitanje. Dobro, sedite jedan. I šale to, smeju se svi. Oni elementi koji su interesantni i na jedan sutilan način na koji je Vesna umila, to su ti erotski elementi u ovoj knjizi. Poslednja pesma je jako interesantna, pesma Keruše je jako interesantna, neću joj čitati. Neću, zato što imam stvarno veliko poštovanje prema damama i ne želim uopšte da se igram sa njima. Ali, kad budete čitali, došli kući da čitate, onda ćete uživati. Recenzija, da li je recenzent ovde? Nažalost nije, ali će Boba pročitati jedan odlomak iz recenzije. Bolji deo. Gospođo Bobo, sve ne to ovdje. Živimo u vremenu kada su snovi, čini se luksuz, remenog doba, do zvonika katedrala, crkava, glasa sa minareta, kao da nam poručuju da su snovi nedopuštena zabava za lenje. Hteli bi da vladaju i kontrolišu snove. Zbirka pesama Vesne za Osik, Vladar snova,
poput oštrog štečiva razdvaja zabranu od sanjanja i smelo nas poziva da sanjamo, makar kroz njene sanje, ako smo već kukavički izgubili svoje. Vreme u kome se ova zbirka pojavljuje je okrutno i nema mesta gde bi se izbeglice ljubavi i zabrane sanjanja mogle sakriti, sačuvati i preživiti. Vrednost ove knjige pesama je upravo u tome što vladari snova smo mi sami i nema mogućnosti da nam se to pravo uskrati, kaže Vesna, ukoliko smo spremni da sanjamo. Vladar snova je zbirka pesama koja se pojavila u pravom trenutku i za nas i za samog autora, jer u vremenu bezvlašća, haosa i lomova, ona peva o vladanju nad sobom smelo i bez straha. Autor Vesna Zosik od korice do korice otvoreno iznosi svoje ljubavne lagume, puteve i stranputice, padanja, dizanja, molitve, kletve, obećanja, izdaje, sve. Bez kalkulisanja, lažnog stida, racionalnog premeravanja korisnog od kritičkog, u maniru velikih pesnika i pesnikinja, peva liturgijske o ljubavi kao vrhovnom načelu smisla i života, ne pitajući za cenu, ne pitajući za ulog. Jedna lekcija sadržana je u pola veka življena ljubavi i snova, koja lekovito ulazi u dušu i srca čitalaca, razobličavajući enigmu da li treba sanjati i kroz snove voleti. Pesnikinja Vesna Zosik u svojim zrelim godinama, kao general u ljubavnim borbama, mudro izlože taktiku koja nas, čitalačku vojsku što joj i želim, sigurno i sa bojnog polja vodi ka pobedi i otvara dveri slobode, ljubavi, okrećući nas sebi samima, sa polkom da je hrabrost u suočavanju i spremnosti da se canja. Ružica Stojković, sociolog i novinar. Zaspala je sreća, ne znam više gde. Da je budim, htela bih, ako nađem je. Zaspale mi nade, skrile se u svetu, pobegle od mene u niskom letu. Samoća mi sada ljubavnik i drug. Ne znajući kako, zatvorila sam krug. Ne odlaze ljudi, to ja idem sama. Ne bude me zore, ne uspava tama. Dajem ruku svakom, pa mi srce strada. Zato svićem mrakom razorenih nada. Ljubav ne može da ne boli. Ili u meni strasti nema kad mi kosti ne lomiš. Jesam li korak zastala? Dok si dalje odlazio, tužno sam se opraštala. Vreme igara počinje. Ja sam sebe zavukoh. Oružje ti moćno dadoh i samo sebe potukoh. Sad sve za ljubav imam. Tebe, ćutnu i boli. I jedno sigurno znam. Bez suza ne znam. Kad me pitaš volim li te, koprena mi skriva zeme, ja voleti ne naučih, jer voleše previće mene. Ili mi ljubav iskliznula u ponore neke tamo, kad me grubo naučiše da verujem sebi sam. Možda li počitaš prethodnu pesmu poslednjih 3-4 leta? Sa kostima koje su lome. Ovo će biti neka provokacija u pitanju, da? Čisto imamo ovaj dobar uvod za pitanje. Evo ti. Znate
znate šta, imam ja pesme koje su vezane za politiku, ali bih to ostavila za period kad budem bila poznatija. Nemojte, evo, samo ove erotike. Naše narodne pesme su prepune erotike. Iako su narodne pesme. Na koju pesmu mislim? Čačak, čačak, deve Rika, lepši momak nego Dika. Paska. Moj golube. Moj golube šta je, šta su maline. Znate šta? A može jedan snažan aplauz za Vesnu, zato što ima trenut. Slušam, a čuli smo, primetili smo reakcije na taj stih dok mi kosti lomiš, onda na kraju suza kreće od patnje. Imamo jednu situaciju da jedan peruvski pesnik Sergio Villanova je rekao: nada je uvijek udovica, a žena uvijek lovi, žena, da li si pronašla? Početak, da. Da čujem. Ljubav ne može da ne boli, ili u meni strasti nema, kad mi kosti ne lomiš, ali ja ne mislim bukvalno. Mogu da se lome kosti i rečima, jel? Jezik nema kosti, ali kosti lomi. Ali bode, jezik se postoji bode. Zanimljiv komentar. Volim kad su žene hrabre, kad imaju, da kažem, tu mušku petlju da na pravi način iznesu stihove. Nema patetike u ovoj pesmi. Nema patetike na onaj način na koji može se skrnavi poezija. Nego ima hrabrosti. Ovom ženu ne poznajem, vidim je prvi put, ali imam utisak da je društvo koje ovdje prisutno jako voli zato što je svoje autentična, tako kako jeste. Ovaj stih me posjetio na Sergija Villanovu koji je rekao: nada je uvijek udovica, a žena je uvijek mirna kad je kosti lomite. Zato me posjetio stih. Naravno, mačizam u Južnoj Americi možda nije popularan ovde, nije na pravi način, ali ovi stihovi su toliko interesantni da bi voleo, a ne znam koliko je tebi Vesna padala na pamet da se prevede i da li izvolio da se prevede to na nemački jezik. Prvo, ne bih dozvolila tako nešto. Zato što ovo što pišem, pišem na maternjem jeziku, u duhu maternjeg jezika i sa arhaizmima i sa rečima koje koristimo svakodnevno. Stvarno, ne bih mogla, jer znam kakav je nemački jezik. Ja sam prevodila neke stvari, ali ne radi se o stihovima. Toliko unakazi smisao da pošto mi je potrebno da mi se na bilo koji jezik prevodi knjiga, ja sam srećna da ljudi koje volim i oni koji razumeju to što pišem, čitaju. Ne znam, svaki pisac i pesnik verovatno sanja o tome. Ja sanjam da ljudi koji čitaju ovo uživaju jednako kao ja kad sam to pisao. Tako da se tu negde završavaju te neke moje želje. Znači, nemam ja prevelike neke želje. Bravo, pitanje iz publike. Sad, nekako smo uveli, ulazimo u onaj deo kad polako se dovodi čitava ova mala, zanimljiva poetska predstava kraju i prijatelji koji su ovdje prisutni, svako od vas ima drugačiji pristup, ne samo književnosti, nego i Vesni kao vašem zajedničkom prijatelju. Da li iko od vas ovdje prisutni, koji je poznaje, pretpostavljam većina vas poznajete duže, od 10-15 godina, ali imate, da, ne? Kako ne? Dobro. Gospođo Bobo, vi ste mi ovako, slučajno mi ovo levo oko zapazilo vašu pojavu divnu. Hvala. Recite mi, da li vas je Vesna svojim stihovima iznenadila? Pa ja sam sa Vesnom bila u gimnaziji, to jest još nekolicina nas u publici. A kako si imao zbiru zajedno iz istog odelenja Vesne? Ista godina. Iz iste godine? Samo ona i ja, a sa iste godine nas ima četvoro, da. Znači četvoro prisutni si iz gimnazije. Tako da je Vesna od uvek lepo pisala,
od uvek je imala taj neki osjećaj i meru za estetiku koja je meni bila prihvatljiva. Znači, ja u principu ne volim pisanje, ajde da to tako kažemo, ja volim muško pisanje. Mačizam, ali ja volim pisanje onako iz duše i srca. Čini mi se da je to Vesna radila još u gimnaziji i sećam se našeg profesora književnosti koji je bukvalno zaplakao kada je ona čitala svoj pismeni rad na temu Bore Stankovića. Tako da mene ovo što je Sofka je bila u pitanju, ovo što je Vesna sada uradila nije iznenadilo. Naravno, svakako iznenadila mi je hrabrost da krene u celu tu priču, ipak to nije tako lako i jednostavno, ali to je prosto Vesna. Vesna je Vesna, Vesna je neko ko nas iznenadi onako. Pa vi ste zanimljivi u stvari generacijom. Vidim ja da ste svi da čujemo još. Ne mogu da verujem, to Sveta Petrović ovaj plakao. Sveta Petrović. To ne mogu reći. Ali čitala se ako je to, to je. A čitala se Sveta Petrović je plakao. Mi se znamo dva milenijuma, otprilike. 74. ili 5. kad smo upisali gimnaziju. Bile su crno-bele fotografije, samo da vas vratim u to vreme. Nije bilo kolora. Nosile su se kose malo duže. Nosile su se zvonarice, pantalone. I slušao se Led Zeppelin. Prva generacija koja nije nosila uniforme. Mi nismo nosili uniforme, one školske. 75. niste nosili uniforme. Prva generacija u istoriji. Evo vi imate dokaz? Ima, naravno, imamo fotografije. I to je bila jedna onako poetska gimnazija. To su dve gimnazije u jednoj zgradi. Pre podne ide Stevan Sremac, posle podne ide Bora Stanković. Ili obrnuto. Što je uniforma? I bilo je, sad bili smo mlađi naravno, pa je sve bilo lepo. Ja sam sinoć bio na promociji filma koji se zove Hippie Dolina. To je Niški Korzo iz tog vremena. Tako da sam potpuno sad vraćen 50 godina unazad i jako je lepo. Znaš šta se nosilo u tu. I hvala Vesni što je došla da nam prikaže svoju poeziju, a moje pitanje je što si toliko čekala? Putovala sam. A putovala? Skupljala je utisne. To je dobar odgovor, ali ako si toliko čekala, ja očekujem da onda svake godine bar jedna izađe. Da, svaka. Nova. Već imam u pripremi, ne? Već imam u pripremi. Dve. Kad ste već pomenuli, nije bilo uniforme. Inače, samo Branko Miljković je išao u tu gimnaziju. Da sam slušao od muzike, već u vaše generacije, sad čuli smo Josipa Lisica, ali sam morao da vidim kako ste vi reagovali na te muzičke, da li ste bili svi u roku ili... Svi, pa nije bilo ničega drugog. Bili su Đokisti, Mikisti, znači Đorđe Marjanović, Miki Jevremović i rock'n'roll. Nije bilo, bila je Himzo polovina, recimo, tako nešto, od onoga što se zove narodnom muzikom. Toma nije još postojao, Toma Zdravković i Akamoli. Bijelo dugme je bilo tad na prvoj... Za mene ne, ja sam Smakovac. Ja, mi smo se bili podeljeni, ili Smak ili Bijelo dugme, ja sam bio Smakovac. Korni grupa? Podnošljivo. Kodeli je odrastao u Nišu. Isto, i njegov brat Miša Koloči, isto odrastao u Nišu. Znači, i oni su Nišu. Tako da... Inače, samo da to moram da kažem, na današnji dan pre 10 godina je umro jedan veliki niški umetnik. Šaban Bajramović. Jasno, da. I bio je koncert u Nišu. Svetski. I nije išao našu gimnaziju. I ima spomenik u Nišu. I nije se koncert ljudio. To je još iz generacije ovde, imamo dvoje, još dvoje, o tako? Danice. Ona i on. Dobro. Četvro zajedno. Gospođo, ili gospođice, recite mi, pretpostavljam da imate pitanje za Vesnu. Pitanje će biti dolaz. Ajde sad to manje... Ko je prva ljubav? ...lesno pitanje, to je ta kompleksa nakon promocije. Pa ne, ja samo mogu da kažem da sam se jako prijatno iznenadila, nisam bila uopšte u toku, znači Boba jeste, ja ne. Ali ovo je za mene bilo stvarno otkrovenje i jako sam ponosna da sam se Vesna išla u školu.
U koga si bila zaljubljena u trećem razredu? Skleroza je najlepša bolest. onda nisi bila zaljubljena. Nisam, ne sećam se toga. Nismo čuli pored, da, ozbiljno, ko je to bio, ko je to mladić bio iz, u trećoj godini? Mislim da, čini mi se da... Da, ne znam. su me interesovali neke druge stvari, ja sam to kasnije krenula sa tim tako. I mogu ja nešto dodam? Naravno. Mi smo bili tako dobro društvo i tako je bilo interesantno da je prosto biti zajedno i biti skupa na ulici. Ili bilo ve, da je stvarno bilo pravo gubljenje vremena za ljubiti se i šetati sad s nekim i vi sad šetate kroz hippie dolinu i držite se za rukice onako lepo, a vaše društvo je sa strane i sad oni se zaista provode. I mislim, to je stvarno bilo gubljenje vremena. Tako da, Zanimljivo izvo. Ne... Ti nisi išla na što. Jesam. Ali baš glavom i vratom. Spavala je čosa. Hoćemo... Da. Pa ja. E, da nastavimo malo o Vesninoj poeziji. Ja sam htio da kažem par reči o muškom pisanju. Zapravo, ja, koji sam prvi pročitao ovu knjigu, posle Vesne i možda par njenih prijatelja, to ne znam, uvek se oduševim kada vidim, a to je inače jako retko, da žena piše kao muškarac. Tako, mislim, jako pisanje, stilski, efektivno, bez patetike, što žene, naravno, uvek umeju da unesu književnost, i prozu ili poeziju, svejedno je. Vesna je uspešno, kao pravi maher, da tako kažem, uspela da izbegne tu zamku i u svoju poeziju je unela sve ono što osjeća, a to nije ni patetika, ni dosadno, nije glupo, nije sve ono što ne valja. Nego je zapravo unela nešto novo. Kroz malo erotike, mnogo ljubavi, je uspela da napravi neki svoj stil koji bi ja možda uporedio sa Markesom u prozi, koji je napravio nešto fantastično. Tako Vesna, apropo te priče, nije zapala u grešku ženske poezije, dosade i tako. Ivo, žena, pazi što pričaš. Dobro, malo koja žena piše tako dobro, jako, oštro, efektivno, kao recimo muškarac. Pa evo recimo, dakle, svi naši pesnici su bili većinom muškarci. Da je nazovemo poetski rok. Kada pričamo o poeziji, na primjer, Desanka Maksimović je imala taj muški stil. Umela je da tako dobro opiše neke stvari, da je to prevazilazilo te godine. Samim tim, Vesna je na dobrom putu, iako je ovo tek prva knjiga, naravno, ali mislim da je uspela da u prvoj knjizi izbegne sve te zamke i da napravi nešto što bi zadivilo i Branka Miljkovića i sve velike književnike koji su nekada hodali našom zemljom. Samim tim, jako mi je bilo drago da čitam Vesninu poeziju koja je kao poezija, recimo, Crnjanskog, jaka, duboka i koja naprosto ume da iznese ono što hoće. Karlo? Ima jedna stvar, kada na licu mesta vidite i pročitate pesmu koja ima elemente sjerdalinke. I ja bih volao sad da... Ali pokušao sam Bogu da animiram, da je uvučem u ovu moju igrariju, međutim, ona se vešto izbjegla, tako što je rekla, ja ne vidim dobro, ne mogu da pročitam. A pesma se zove Polana. I Vesna tu kaže, zašto mi je majka ovo ime denula, kao simbol je sunca i rađanja neka, kad venula sam više nego cvetla i više zla nek dobra sretala. Što me tugana ne prozva
da mi se tuga imenom čita, ili da me ko pita što se suzama zovem, da zvezda s lica ime mi sriče i veliče od i srca ime moje bolno, Bolana se zove. Interesantno ime Bolana. I ovo je jako zanimljivo pesma, interesuje me kada je nastala, kako je nastala, ko ti je inspirisao. Ne moraš da odgovoriš. Ne, mogu, ja mogu na sve da dam odgovor. Mislim da sam na početku rekla da pišem na svoje 8. godine. Sve te pesme imam kod kuće u originalu, znači 30, 40, 20 godina, samo pesma po sebi kaže. Kome mogu da je posvetim po sebi? Pišem po sebi. Tako da, ta pitanja kome si nešto posvetio, jesu verovatno normalna za ovakve večeri, ali jedan pesnik kad piše, prvo piše sebi, da sebi olakša, to je njegova potreba, a uvek je namenjeno nekom. Primer, je li ovo autoterapija? To ćeš kad budeš čitao da vidiš. Ne, ne, pitam te, da li je... Jeste, pa naravno. Pisanje poezije je autoterapija. Naravno, naravno. Ja je tako pišem. Sad možda ima oni koji sednu pa pišu pesmice, ja nisam taj tip. Dešavalo se da godinama ne napišem ništa što bi se meni dopalo, ja pišem svaki dan. Ali napisati pesmu i da iza toga stoji nešto, snaga, emocija, taj ko kaže da to radi svaki dan laže. Jeste čuli? Kogod to radi svaki dan, da kaže laže. To. I ulazim u završni deo večeri. Šta si spremala za treći deo? Ovo je četvrti. Četvrti. Završno sa pesmom po kojoj je knjiga dobila ime, ali ona će stvarno biti na kraju. Znači, sve su pesme na svoj način autobiografskog karaktera, jer pesnici tako i pišu. Zaljubljena. Zaljubljena u brdo, u proplanak, u mesec na vrhu zvonika, u vazduh čist pred sanak, u princa svog bez lika. Zaljubljena u četinare, u livade šumske i potoke, u ljubavi nove i stare, moje mašte večne dotoke. Zaljubljena u nebo, zvezde i trave, u ptice što lete ka jugu, zaljubljena u pogrešne i prave, što nose i radost i tugu. Ja uvek odlazih prva, zatvarajući vrata teška, jer svaki susret što imah, na kraju bila je greška. Ja uvek voleh više, verujući sad sam u pravu. I uvek iznova shvatah da pogrešim izgubi glavu. Tako se nižu ljubavi, pretvarajući večnost u dan, starost mi kuca na vrata. Život pretvorih u san. I za kraj Vladar snova. I ako dođeš, kako ću te poznati? Po osmehu, pogledu ili ćutnji? Da verujem rečima ili svoje slutnji? Da ti telo darujem ili da bežim iznova? Ja u begu carujem, jer sam vladar snova. I ono što je atipično za knjižene večeri, obično se skupi izvesni broj ljudi, da li je to 20 ili 100, ovaj proizvod, nekoga to košta.
Vesna je radila nešto što ja iskreno godinama sam možda dva put imao priliku da vidim da autor poklanja, da li sam u pravu? Ili, ili mogu ja da kažem? Ajde, da. Celo večer pričam o tome da sve radim iz ljubavi. Ovo je moje prvo književno veče. Vi ste mi prvi posmatrači, slušaoci. Pratioci. Meni, znate kako, puno sam emocija. Tačno je da svaka knjiga košta autora. Najteže mi je u životu bilo da pričam o parama, o ciframa, o cenama. Evo, imam jedan predlog. Ko bude želao, može, koliko god želi da da para za knjigu, ko nije u toj mogućnosti, isto tako ne mora, potpisat ću svakom knjigu, ali svakom od vas koja je ovde, potpisat ću. A to je stvar vašeg izbora. I fotografisat. Pa ko želi, naravno. I uslovno ćete na Facebooku, eto. Hvala vam puno. Nadam se da vam je večer proteklo lepo sa nama, pa se vidimo nekom drugom. Može, može jedno pitanje. Može. Za kraj. To je pitanje koje sam pitao kad sam ušao ovdje, pa. A kad sam pročitao naslov, postavio sam pitanje zašto se ne zove knjiga Vladarka snova. Pa. Znači, vi ste objasnili kroz priču. Meni je zvuči, meni nekako sad kad gledam taj vaš naziv Vladar snova, mnogo lepo zvuči da, da se zove knjiga Dar snova. Jer vi ste ovdje u suštini da vaša unutarnja knjiga. Ja verujem da... Ali, to je moje subjektivno. Ne, ja verujem da ćete vi, kad budete, možda i objavljujete knjige. Ne, ja sam samo ovako je to... Ali bit će mi drago da budete objavili da svoje knjizi date stvarno tako jedno lepo ime. Da, osnova. I još nešto da vas pitam. Čiteći ove vaše stihove ovdje. Pošto ja taj jug, da kažem, Srbije i taj prostor, stare Srbije naše, jer ja sam rođen u Skoplju, prema tome, je jako volim. Koliko je na vas, kod pisanja tih stihova, učestvovala, mislim, uticala narodna poezija, narodna pesma i epska pesma? Jer ja pesmu bez rime i ritma ne smatram pesmom. Ako je pesma, nabacam broj reči. I još nešto, spomenuli smo Branka Miljkovića. Niš buja u posljednjih godina sa interesantnim ljudima. Da li znate za čoveka koji ima isto prezime, zove se Slaviša Kral Miljković, koji se bavi našim pismom, našim slovima, našim slogovima, na jedan vrlo, da ne kažem, ne grub, ali na erotski način, govoreći o nečemu što stvarno... Možda nije Nišlija. On je Nišlija. Slaviša K. Miljković, ima ga poprilično možda... Prvo odgovor na... Ali je vezano da li je narodna poezija, koja je puna rime i kroz pesme, i kroz pesme, i je donala vama... U osmoj godini nisam imala vremena zaista da pročitam ni epsku, ni lirsku poeziju, ja sam to kasnije čitala. Talenat ide iz čoveka, nikada nisam niti pokušavala, niti se trudila. Sve što sam pisala, to je ritam mog srca. Toliko sam knjiga u životu pročitala, pa možda se nekad desi da nekome se učini nešto slično, ali taj ko stvara, valjda se i prepozna, integritet. Što se tiče tog gospodina K. Miljkovića, stvarno dugo godina nisam u Srbiji, meni je žao, počela sam vjerojatno s vremenom i da zaboravljam mnogi ljude, ali ako je vredan pažnje, potražit ću ga. Znači, hvala na pitanju. Zanimljiv je, malo je možda, da ne kažem, neobičan, ali i bezobrazan, možda u nekim stvarima, ali je vrlo zanimljiv. Ali i potiče s toga. Idite 22. godina kod Dragana Jovanovića, pokažu nam gde on živi i radi, tu će biti Slaviša Kramitković i desetine ljudi i iz Niša, iz okoline Niša sa Patrijom. Idite kod njega, on je otvoreno su vrati. Hvala. Ono što je najbitnije, srčki imati priliku da knjigu dobijete, da vam autor potpiše, da se fotografičite, ali ja bih pre svega treba da zahvalim vama i ovaj aplauz ide vama. Zato što ste bili iskreni i o aplauzima i o pitanjima, tako da aplauz ide vama prvo. Naravno, ovi divni ljudi, muzika, Boba,
izdavač, aplauz ide i njima.